Il y a un tri. Non. The place have been made. Junior, play a spell. Take away the mech. No, mech. You have a special summon arrow. Yeah. Dos dobra. Play Yu-Gi-Oh, man. Dos dobra. Ah, oh, good old days. MLG, ne smiješ to na kameru, by the way. A, kacu. Kacu. Nice. On je na YouTube. Dobar ga. Čekaj, vidi kamera su da imaju. Samo vidi samo vidi što zvuku i to je. Sada. Gosim, ali. Stalo je za lak. Vidite, zašto nema zvuka, kako robite bipa. Onko, maso. Set tu veoma tužno. I set. Biće još jedan set. Moram ja. Au, pravo. Daj na ruču. Ide čest. More. More. Da, pa da bi se desilo, ne može ni on ništa. Dobro. Može napada. Keep, man, let's go. Ovo je stari bio jedan monster od puni seta i sve što imaš. Šta je setova? Setova da su se tri spelice, to je to, jedemo što se. Pa da, sad može igra. MC. Pa nosi. Sada će mi doći mek. Mogu. Nemoš ga, ne mogu ni ja. Ibu summon za Mac Knight-a, ja. Ja, za treba. FC, kažem. Nije dobro, kažem. Slabo, kažem. Loše, kažem. Bez vas treba. Bez vas, da. Aha, ideš po damage, aha. Ne može ni napustiti. Ne, ne, da ti svog pozoveš nekog po damage. Da, udaramo se. Sa Mekajte i... Zadaj. Normal sam. Dobro. Divno. Šta bi ti jeo te? Nemo što je tebi. Ne mogu to nijem tebi. Kako je kraljina, e. Šta bi ovo jeo? A mislim, nije mi splaj brada auta. Budi brada auta. Dobro, možda imaš, ali. Ja to neki... Neki. Šta je, voliš li mi ovo? Zajepam, zajepam. Voliš li mi Ja lek jav.
Srce u kartama. A u kurcu je.